Ponedeljak je dan koji je rezervisan za specijalnu emisiju Elite, koju vodi voditeljka Dušica Jakovljević, a večeras se priprema nešto neočekivano. Naime, ljubitelji reality show programa neće ostati ravnodušni na sve ono što im je veliki šef pripremio, a o ovoj emisiji će se dugo pričati. Naime, Jakovljevićeva će u televizijskom studiju u Šimanovcima ugostiti bivšu učesnicu Zadruge Mariju Kulić, majku aktuelne učesnice Miljane Kulić, koje će kao i uvek bez dlake na jeziku komentarisati aktuelne teme u Beloj kući. Podsećanja radi, Marija Kulić, majka Miljane Kulić, redovno se oglašava putem društvenih mreža, a sada je obavestila svoje pratioce da je sinoć doživela veliku neprijatnost. Naime, kako Marija kaže, juče se prestravila zbog toga što su izvesni avioni leteli nisko iznad Niša. Dragi ljudi, pre 10 minuta je avion prošao neposredno iznad našeg krova, u Nišu. Nikada se ovo nije desilo. Svi smo skočili iz kreveta i umrli od straha. Zamislite da je krov nas pretili zgrada, napisala je Marija, te objavila snimak, na kam se čuje zvuk aviona, ali tu nije bio kraj, evo ga drugi, pre 3 minuta, napisala je Kulićeva, a i brzo se Miljanina majka oglasila po treći put, šta je ovo sa avionima. Reflektori se upalili na kapiji, pitala se Kulićeva, koja nije imala mira.